o, kako da izađem odavde? Sigurno će me uhvatiti! I šta sad? Šta da radim? Izgleda li ono kao izlaz? Ne, približavaju se! Volim sveže mleko. Ja! Idemo vidjeti šta je to. Wow, šta je to? Možda je neka aplikacija. Idemo saznati. To nije to? Nije ni to? Hej, šta je to? Gledajte, snimak Čekemonina! Kako čudno, zašto nas nije nazvao? Pokreni snimak, tati, da vidimo šta ima za reći. Drugari, trebam pomoć! Proučavao sam zabranjeno drvo i odjednom je krenulo na mene! Ne mogu da izađem odavde! Približavaju se! O, kako da? Ojojoj! Za Boga, zašto je otišao proučavati zabranjeno drvo potpuno sam? Zašto, Misifu? Pa to je samo drvo. A? Lili, tati ne zna ništa o zabranjenom drvetu. Šta? Tati, stvarno ništa ne znaš o zabranjenom drvetu? Ne, šta se događa? Mnoge čudne stvari se dešavaju u zabranjenom drvetu. Prestanite, plašite me. Bolje da ne gubimo vrijeme i odemo da spasimo Čekemonina odande. Treba mi neko skrovište. Koji čudan kamen. Sigurno će me uhvatiti. Nadam se da me neće pronaći. Wow, kako je lepo! I kako je veliko! Nemoj da te izgled prevari, Seko! Zapamti, mnoge se čudne stvari dešavaju oko ovog drveta. O ne! Ko je tamo? Kako ćemo ući unutra? Gledaj, Misifu! Wow, tati, to je nešto novo! Dođi ovamo, Misifu! Čvrsto se držite! I stigli smo! Budite oprezni svi! Gledajte ovo! To su njegove stvari! Čekemonin nikada ne bi ostavio svoj ranac ovako! Gdje bi mogao biti? Pogledajte ove čudne simbole! Wow! Ovo je tako zanimljivo! Šta se dešava? Došli su da spase beloga zeca! Šta da radimo? Uhvatit ćemo ih! Joj, kako uzbudljivo! Lili, ja ništa ne razumem, a ti? Ni ja, Misifu! Ha? Misifu! Društvo, zar stvarno ne vidite kako je ovo zanimljivo? Društvo? Jeste li dobro? Jesmo! Gde smo? Unutar zabranjenog drveta! Društvo, gde ste? Plašite me! Tati! Društvo! Što se vama desilo, Čekemonin? Proučavao sam zabranjeno drvo i odjednom se otvorila velika rupa ispred mene. I ja sam slučajno upao u nju. I onda sam počeo da bežim jer sam shvatio da me neko prati. Kao što vidite, uhvatili su me. Pokušao sam pregovarati s njima, ali oni ništa ne razumiju. Drugari, imam plan. Dođite ovamo.
Kad si srećan lupi dlanom ti odlan. Kad si srećan lupi dlanom ti odlan. Upozoravam te, tati. Veliki čarobnjak je baš jako čudan. Ma neće biti toliko loše, Misifu. A vidjet ćemo. Kad si u opasnosti, samo pozvoni zvonce. Misifu! Zdravo! Zdravo! Ne mogu da verujem, ja sanjam, tati! Ti, ja sam tvoj najveći obožavatelj! Imam sve tvoje postere, imam čak i repliku tvoje metla i tvog šešira! O da, i koristim skoro istu čaroliju kao i ti! Vidi, čiribu, čiriba! Kako je čudan! Rekla sam ti, tati, rekla sam ti! O, vidim, strahuješ da bi neko mogao uništiti srce zabranjenog drveta. Ako se to desi, veliki će se mrak nadviti nad nas. S druge strane, mi ne razumemo jedni druge. Zato vam i ne veruju. Oni ne znaju da ste vi prijatelji. Srećom, imamo ovdje dva napitka koja će vam pomoći. Jedan deluje kao prevoditelj, a drugi štiti srce zabranjenog drveta. Sada više ne morate da brinete. Mnogo vam hvala, veliki čarobnjaku. Samo još sitnica. Da? Mogu li dobiti tvoj autogram, tati? Molim te, molim te, molim te. O, naravno. Puno ti hvala. Nema na čemu. Vreme je da krenemo. Doviđenja i dođite mi ponekad u posetu. Baš je jako čudan. Rekla sam ti, tati, rekla sam ti. Kako je zabavno! Drugari, imamo rješenje! Evo ti napitak, maleni! Nadam se da će uspjeti! Sve je rešeno, drugari. Sad će nas odvesti kod velikog gazde da mu damo napitak koji štiti srce zabranjenog drveta. Ohohoho, kako cool! Vidjet ćete kad pokažem drugim čarobnjacima da imam tatin autogram. Svi će biti zavisni. Ohoho. Gazda, oni su prijatelji. Došli su zaštititi srce. Izvolite. Hvala.